Evo me ovde na autobuskoj stanici. Došao sam da snimim atmosferu, interesuje me kako se ponašaju migranti. Danas ih nema. Ljudi koji mi se javljaju kažu, pitajte vi taksiste. Oni sve znaju. Šta to znaju? E, to je problem. Ja sam tu sa nekim taksistima razgovarao. Sve znaju, ali niko ne sme pred kameru. Ovo su prevoznici. Sad mi kaže jedan od ljudi koji je tu u blizini, ne bih da mu pominjem ime, koji kaže da ih svakog jutra u 6:30 ima. Taksisti mi kažu da su dobro organizovani. I onda ispričali još pa nešto što ne mogu ja u ovom trenutku da kažem, jer nemam svedoke. Pričali su mi o načinu na koji putuju, o tome ko ih vozi i o još nekim detaljima. Nije sve to tako milo kako kažu službena lica, da su dobri, da dolaze ovde, da sede. Rekli su mi da spavaju ovde, oni koji ne pronađe prevoz spavaju ovde u čekaonici na autobuskoj stanici. E sad, da li spavaju, kako spavaju? Da li se to plaća ili ne? I to sam, nisu bili spremni za razgovor. I čude se, zašto danas nema ni jednog? Da li postoji neki problem? Zastoj? Ili ne znam šta, ali ovo je čudna zemlja. Možda sam vam na takav način sve rekao. Danas nema ni jednog migranta. Zašto nema, to taksisti neće da kažu. Njima je zabranjeno da voze migrante. Ako ih budu zatekli u taksiju, kažu da plaćaju kaznu. Pričali su mi taksisti o tome da treba napraviti prilog ko radi na crno, a ko je prijavljen. A voli su oni. Evo ih. Evo ih. Ljudi su ovde kivni. Kažu da je do sada 1700 migranata ovde prošlo. Sad sam video trojicu. Evo, kupio cipel. Tema je interesantna. Halo? Ajde, evo ga drugi. Ne znam, vidjet ćemo. Rekli su mi da dođem kad su polasci za Beograd. Ima ih ujutro rano, kako bešao, na 15 za 3, 10 za 3.
1700 migranata. Da li je moguće?